Evo šta je poručio svima. Dejan Dragović prošao je pravu agoniju u petoj sezoni reality zadruga, na kraju sve naplatio pobedom. On je proglašen za pobednika i dobio nagradu od 50.000 evra. Nakon emotivnog završetka sezone oglasio se i Dejanov brat David, koji je samo jednom rečju istopio sva srca. Ona je na svom Instagram profilu okačio fotku Dragovića nakon proglašenja Dejanove pobede, na kojoj su svi zagrljeni i smeju se. Family, napisao je David u opisu fotke.